Čuje se. Uključimo jednu štopericu. Uključimo drugu štopericu, da se svakako vidim koliko je sati i da počnemo. Dakle, ovo su električna merenja. I u pitanju je nebitna ispravka, dakle sitna ispravka. Onoga sa prethodnog časa. Dakle, šta je bio problem? Problem je što smo mi nekako navikli da nam koordinatni sistem izgleda ovako, da je gore y, da je ovdje x. Međutim, ja sam za potrebe kretanja, modelovanja kretanja u elektrona u osciloskopu napravio ovakav koordinatni sistem. Na desnom je bila c tosa, ka meni, je li tako, ne, suprotno od mene, dakle evo ga krstić ovde, je bila x osa i vertikalno je bila y osa. Dakle, takav sam napravio koordinatni sistem. Ja imam strelu koja se nalazi iza ovoga, iza ove table u ormanu, ali sad bi bilo previše tumbanja, da vadim tu strelu da vam pokažem zašto se ovako prikazuje osa koja je orijentisana da ide u tablu. I onda u jednom momentu su mi brzine vc koje su trebale da budu postale vx. Međutim, to nema nikakve veze. Dakle, izvođeno je u c, počeo sam u c y ravni, pa sam onda prešao u x y ravan, pa sam izveo sve kako treba, a onda sam posle generalizovao na ekran koji je imao koordinate x i y. Dakle, ono što imate kretanje elektrona duž x ose, dakle, to kretanje tokom celog izvođenja treba da bude duž c ose. Dakle, to je to. Mislim, nije neka naročita stvar, dakle, lako se razume o čemu je reč, jednostavno pitanje navike, ali je stvar u tome da je red da popravimo, a s druge strane suviše je sitno da bi ja sad snimao novi video radi toga. Dakle, sitna ispravka je završena. Dakle, šta je rezultat sitne ispravke? Ne sitne ispravke, nego rezultat prethodnog izvođenja. Rezultat prethodnog izvođenja jeste da imate sistem koji se zove katodna cev i ta katodna cev vam omogućava da prikažete, da pretvorite napon u poziciju. Dakle, da možete napon koji ste doveli na sistem za skretanje mlaza da pretvorite u poziciju koja vam kaže koliko imate napona po x-u, koliko imate napona po y-u. Hajde da se vratimo opet na to. Evo ga ovde, naš koordinatni sistem na ekranu osciloskopa. Dakle, to je grid, odnosno mrežica. Ta mrežica, kao što sam već mnogo puta do sada rekao i mnogo puta ću vam ponoviti, po horizontali ima 10 divisions. Po vertikali ima 8 divisions i onda tu možete da ucrtate jedan koordinatni sistem koji po horizontali ima x, o kome sam pričao, a koji po vertikali ima y. Dakle, ovo je neki uobičajeni koordinatni početak, međutim, vi možete poziciju koordinatnog početka, kako ćete videti na ovom času, da šetate onako kako vam odgovara. Dakle, žao mi je što je svetlo ovako, pa ovde vidite nešto što je refleksija od refleksije, dakle, nemam difuzor pristojan, nego neku sijalicu koja mi puca na zavesu, koja deluje kao difuzor, ali to je najbolje što mogu da postignem sada, vidjet ćemo da nabavim neke bolje reflektore za budućnost. Ok, i sad šta je bila poenta? Poenta je bila u tome da sam ja mogao, tako što imam dva napona, jedan od njih se zove, e sad više neće biti u x i u y, pošto nemam više problema sa brzinama, nego ću ih sada zvati vx i vy. Zašto v, a ne u? Zato što će to zaista biti potencijali čvorova. Valjda ste odmakli sa teorijom kola do tablo modela i u tablo modelu ima priče. Imate struje grana, to je vektor i, pa imate napone grana, to je vektor u, i imate potencijale čvorova, to je vektor v. E sad u elektronici se svi uglavnom naponi obeležavaju sa V, a pritom najčešće ti naponi jesu potencijali čvorova. Zašto? Zato što osciloskop zapravo je napravljen obično tako da meri potencijale, dva potencijala u odnosu na reference ground, ali o tom potom, to je tema o kojoj ću tek da vam pričam, to će biti nekoliko puta ponovljeno, pa nema potrebe sada da vam uvodim. Dakle, imate Vx i Vy i oni vam voze po ekranu osciloskopa tačku koja svetli. Ajde sada to da vam pokažem. Kako izgleda, moram da promenim sad scenu, sad bi trebalo master da prebaci, ali master i sve ovo je one man show. Dakle, one man show kaže, vidite da imamo malo drugačiji setup, nam se ništa nije problematično upalo u taj setup tipa Vima ili tako nečeg nije. Dakle, sve je u redu. E sad, gde smo? Vidite tačku na ekranu analognog osciloskopa, ona svetli da ne može više da svetli.
Vidite li tačku na ekranu digitalnog osciloskopa? Ne vidite tačku. Zašto ne vidite? Zato što je ta tačka na horizontalnoj osi. Ja je vidim, ona se nalazi ovde, gde pokazuje moj prst. Ali da bih to malo lakše vama prikazao, ću da je pomerim, pomerit ću koordinatnu osu veštački, evo je ovde. I sad bi možda, da, mislim čak i da vidite, ja odavde vidim tu tačkicu, a mogu da uzmem i da uradim još jednu pokvar, a neću da stavljam persistence. Ako stavim persistence na infinite, dakle to kod digitalnih osciloskopa možete da podešavate, onda će vremenom ta tačkica da postane malo jača, jer će sav šum da se skuplja. Međutim, to je suviše sitno da biste vi videli, a cena toga za kasnije će biti velika, zato ću persistence da vratim na off i to je to. Dakle, vidite jednu tačkicu. Sad, šta je poenta? Poenta je da na x osi ja imam nekakav napon, taj napon vam čak i piše ovde, dakle to je DC napon od 1 volta i taj napon mi skreće po x osi. Kao što vidite na drugom kanalu, koji je y osa, nemam dovedeno ništa i ovde na drugom kanalu nemam dovedeno ništa. Dakle, signali se preko ovog splitera vode iz generatora signala na jedan i na drugi osciloskop i to je isti kanal koji ide po kanalu, isti signal koji ide po kanalu 1 na jedan i na drugi osciloskop. Naravno da sam ja malo bogatiji profesor iz malo bogatije škole, ups, kako se ovo pomerilo, dakle nije se strašno pomerilo, evo, sitno podešavanje, evo ga, dakle, odlično, super, dakle, malo bogatiji profesor iz malo bogatije škole bi ovdje imao još jedan signal generator i taj još jedan signal generator bi vozio signal po, ja ovdje imam kašnjenje između tona i slike, vozio signal po vertikalnoj osi. Međutim, nema potrebe za time, mislim da možete da imagine šta će da se desi. Ja ću sada da uradim nešto, a to je da ću ovaj 1 volt da promenim na 1.5 volti. Dakle, šta menjam? Offset, dobro, i sad 1.5. I sad pogledajte, kada ja pritisnem volt i DC, šta će da se desi. Dakle, dok ja držim palac na dugmetu koje to pritiska, gledate ovde i gledate ovde. Dakle, ove dve tačke gledate. Sad? Jel vidite šta se dogodilo? Pomerile su se na desno. Dakle, ja na taj način upravljam naponom, podešavam poziciju tačke. Ajde da vratimo sada to na 0.5 volti. Dakle, samo da ja vidim odavde, pošto mi je položaj spektakularno neprirodan, 0.5, je li tako? Dakle, sad dobro ne visim na glavi. Dakle, šta gledate? Ovu tačku i ovu tačku gore. Oni su sada na tri kockice od koordinatnog početka, mi očekujemo da će da se ova spusti ovde, da će ova da se spusti ovde, na jednu kockicu. Ok? Ja ću sada da pritisnem tu voltage DC, dakle, preseljenje ove tačke ovde i preseljenje ove tačke ovde treba da se desi sad. Evo ga, preseljenje. Dakle, tačke su se tačno preselile tamo gde treba da se presele i poenta je u tome da ja sada sam vam pokazao šta rade osciloskopi. Dakle, katodna cev ili ono što mimik, kako se već kaže, oponaša rad katodne cevi, vam šta uradi? To vam vozi po koordinatnom, vozi tačku koja svetli i mi smo konkretno vozili po desnom, po desnoj, po horizontalnoj osi, na desno bilo je ovde za 1 volt, ovde za 0.5 volti i ovde za 2 volta, ovde 0 volti. Za digitalni osciloskop sam morao jedan sprat da podignem gore. Zašto sam to uradio? Uradio sam zbog toga da bi se nešto videlo, inače se ne bi bilo ništa jer se poklapa žuta tačka sa belom osom pa jade se vidi na ovom snimanju. Ok, a sad, šta nama treba? Dakle, ovo je marginalna stvar. Mene ne interesuje baš da šetam tačku po ekranu osciloskopa, mada i to je upotrebljivo, nego mi interesuje nešto drugo. Da bih pokazao to nešto drugo, evo sad master, to sam ja, opet one man show, dakle, evo nas. Mene interesuje da pokazujem vremensku zavisnost jednog napona, a posle ćemo da dodamo još jedan, pa će biti dva napona. Dakle, ne interesuje me ovaj format koji je XY, to jest interesuje me ponekad, vidjet ćete na laboratorijskim vežbama kad budete snimali histerezisnu krivu, nego mi interesuje ovako nešto. Dakle, da vidim kako se taj napon menja u vremenu. Ovaj se napon, kao što vidite, ne menja u vremenu. Kanal 2 koji sam morao da prebacim jednu kockicu na gore da bi se lepše videla tačka, ću da stavim ovako, na nulu. Jer horizontal position na nuli jeste, evo ga, i sad ću da ugasim taj kanal jer mi ne treba ni za šta. Ostao je samo prvi kanal, a šta ćemo da uradimo sa analognim osciloskopom? Pa isto to. Samo ću sad da ga izbacim, evo ga, i evo. Dakle, to je to. Uradim još malo horizontalnog positiona i sad imam pola volta, hoću da imam 1 volt, čekajte sad opet ja, odavde, dakle amplitudu podešavam, ne, polako, offset podešavam, offset ću da podesim na 1 volt DC, dakle gde je samo volt DC, nije milivolt DC, nego volt DC,
Jel' tako? E sad, to će biti, kada pritisnem, trebalo bi da poskoči za jednu kockicu na gore linije ovde i za jednu kockicu na gore ovde. Cap! Poskočilo. Dakle, tačno ono što sam očekivao. Dakle, sada ja prikazujem vremensku zavisnost napona koji ne zavisi od vremena, dakle, napona koji je vremenski konstant, potpuno očekivan. E sad, postoje se pitanje, čekajte, a kako to izgleda, kako se to postiže? Pa postiže se tako što, da se vratim na analogni osciloskop, tako što ja stalno crtam jedno te isto. Ja sam sada smanjio podelu, dakle, to jest povećao sam vreme, usporio sam skretanje po horizontalnoj osi i to kod analognog osciloskopa se vidi. Kod digitalnog osciloskopa ja mogu to da radim i to će da izgleda malo drugačije. Evo, pogledajte kako to izgleda kod digitalnog osciloskopa. Zato što digitalni osciloskop ima persistence koji je pod njegovom kontrolom i evo vidite zašto postoji i analogni osciloskop na ovim predavanjima, da bi vam pokazao kako slika realno nastaje. Dakle, persistence kod analognog osciloskopa je prirodan. Za razliku od digitalnog osciloskopa gde ste ga veštački napravili, i kao što vidite, persistence nestaje ovde gde se pojavljuje ova rupa. Ok, zašto mi je ovo bilo potrebno? Zato što sad hoću da vam nacrtam strukturu osciloskopa i da vam objasnim kako njegove komponente zapravo rade. Dakle, ajde da vidimo kako izgleda struktura osciloskopa. Dakle, struktura osciloskopa dok sam ovo pisao, pade mi na pamet još nešto, ali to ću vam posle napisati. Dakle, evo ga ovde. Ovo će da bude ekran. EKR, to će da bude sasvim dovoljno. Onda, imat ću par ploča koje su vertikalno postavljene i to su ploče za horizontalno skretanje. I imam par ploča koje su horizontalno postavljene i to su ploče za vertikalno skretanje. Dakle, ovde, ovu ću da pretpostavim da je uzemljena ploča i za ovu drugu ploču ću da pretpostavim da je uzemljena. I ovde će mi biti napon za vertikalno skretanje, ja ću da ga zovem VY, a ovde će mi biti VX za horizontalno skretanje. Dakle, ja treba ta dva napona da napravim da budu onakvi da bih prikazao vremenski dijagram signala koji želim da vidim. Postavlja se pitanje ko tu šta radi i ko tu šta generiše i sad prva stvar je, moramo da vidimo šta su to kanali. Dakle, šta su kanali osciloskopa? Sad bi mi najbolje bilo da na dve sekunde promenim to, ali ajde, nema veze. Ovo će biti kanal 1, e sad šta je to, vidjet ćete malo kasnije, a ovo će biti kanal 2. To su ona mesta gde dovodite signal. Tu ide pojačavač za kanal 1, CH1, i ovde će biti pojačavač za kanal 2. Te pojačavače ćemo da obradimo danas, sigurno. E sad, šta može da reguliše vertikalno skretanje? Dakle, vertikalno skretanje može na njemu da bude kanal A, može da bude kanal B. Dakle, ovo je kanal 1, pardon, nisam rekao kanal A, nego kanal 1 i kanal 2. Evo ga, evo ga. I sad, vertikalno skretanje može da upravlja sa njim, bilo kanal, evo ga ovako, bilo kanal 1, bilo kanal 2. Ok, to je jedan deo priče. Što se tiče horizontalnog skretanja, tu je situacija ne malo, nego mnogo složenija. Ovde ćemo za to skretanje da stavimo nešto što se zove generator linearne vremenske baze. Ovo vam je prevod na srpski, ali potpuno mi je jasno da ovaj pojam na srpskom nije nastao, on se obično zove T-base, time base. I to je jedna od mogućnosti što će da nam vozi po x koordinati svetleću tačkicu. Dakle, svetleća tačkica može da potiče od time base, evo ovako, dakle, kako ćemo da bude, dakle, ovde neka bude jedan preklopnik, taj preklopnik može da se kači na time base, a može da se kači i na kanal 2. Dakle, kanal 2, ups, nije lepo, sad ću da popravim to, sad ćete da vidite šta sam hteo da uradim. Obično vam po horizontali, po x-u ne skreće kanal 2 nego kanal 1. I sad ću da iskoristim prednosti tabla, baš sam se pitao zašto je u beleškama tako, evo sad si stigao i odgovor. Dakle, kanal 1 će da bude dole, jer mi je tako lepše da nacrtam, a kanal 2 će da bude gore. Da vidite šta su prednosti tabla, čas posla smo to postigli. Dakle, to je to.
I u ovom slučaju, ako se nalazite u gornjem položaju, vama horizontala predstavlja vreme, a ako se nalazite u donjem položaju, vi imate x, y prikazivanje, prikazivanje međusobne zavisnosti dva signala. Sa time smo počeli ovaj čas, a trenutno se nalazimo u ovom gornjem položaju, dakle, kada prikazujemo vreme po horizontali. E sad, šta je problem ovde? To je veliki problem i to je ono što će vas najviše zbunjivati u početku. To je takozvani trigger. Dakle, to je blok za sinhronizaciju. Nisam lepo napisao, ali pošto već trudim se da bude pristojno, napisat ću ponovo. Da je to blok za sinhronizaciju. I taj blok za sinhronizaciju, već sam vam nešto i pokazao vezano za njega, on pravi silne probleme. Dakle, to ću da vam pokažem, demonstraciju ću da napravim sada, a taj blok za sinhronizaciju u narodu poznat kao trigger, kakvo mu je i originalno ime. Šta je tu problem? Problem je da dobijete stabilnu sliku kada prikazujete periodične signale. I taj blok za sinhronizaciju, alias trigger, on može da ima nekoliko ulaza. Jedan od ulaza može da bude ovo, ovde stavim preskočnicu, možete da se sinhronizujete prema signalu sa kanala 2. Onda, logično, možete da se sinhronizujete prema signalu sa kanala 1, CH1. Onda, možete da se sinhronizujete prema mrežnom naponu kod osciloskopa koji nisu baterijski. Ako imate baterijski osciloskop, možete da se slikate sa mrežnim naponom, zato što to visi u vazduhu, taj baterijski osciloskop, nema veze sa mrežom. Dakle, ako ste nakačeni na mrežu, obično postoji line sinhronizacija. Ta line sinhronizacija je za mene kao energetskog elektroničara veoma važna i ja je često koristim. A onda postoji nešto što vole da koriste digitalci, a to je sinhronizacija koja ide eksterno, EXT, eksterna sinhronizacija. Šta je ta eksterna sinhronizacija? Sad, da ne napravim grešku kao što sam prošli put napravio, eksterna sinhronizacija je sinhronizacija prema spolja dovedenom signalu. Evo da promenimo sada scenu. I promenjena scena, dakle, gde smo? Aha, ovde je position odšetao, čekaj polako, evo ga position. Šta je ovo? Je ovo B trigger? Nije B trigger, to je A trigger. Tako, vratimo position, ovako. Sinhronizacija. Dakle, ajde prvo da vidimo ostale stvari koje je trebalo da vam ispričam. Dakle, kanal 1, evo ga ovde, on je žuti kanal kod ovog osciloskopa i prepoznaje se po žutoj liniji. Kanal 2, evo ga da ga uključim, to je plavi kanal, čekajte da malo podesim ovu podelu vremenske ose da bi to se lepše videlo. Evo ga plavi kanal je plava linija, ja ću sad opet tu plavu liniju malo da pomerim da biste videli da se ne poklapa sa gridom. Evo ga, to je drugi kanal. Ovde takođe imam dva kanala, evo ga drugi kanal je na nuli, mogu da prikažem oba, međutim, da bi se oni lepše videli, zbog perzistencije moram da razvučem malo podelu vremenske ose, dakle da mi vreme protiče brže nego što je proticalo u prethodnom slučaju. I sada vidite dva konstantna napona. E sad, pitanje sinhronizacije, dakle, na kanal 2 nije dovedeno ni na jednom osciloskopu ništa, prema tome nema šta da filozofiram oko toga. Ono što imam da ispričam jeste pitanje bloka za sinhronizaciju, jer se pitate šta je to. Blok za sinhronizaciju obezbeđuje da crtate stalnu sliku jednu preko druge. Evo sad, ovaj napon koji se prikazuje je 1 volt, ali ima i neku amplitudu na izmeniče komponente koja je 20 mV. Ja neću da je stavim na 20 mV, nego ću da napravim da je ta amplituda, a ne, ona se zadaje peak to peak. Dakle, neće da bude 0,5, nego će da bude, kako se ovde briše, briše, nema veze sad, aha, ovako, evo ga, neka bude 1 volt peak to peak, evo ga, volt peak to peak. Bam, evo ga, super. Šta imate? Pa nismo loši. Dakle, imate jedan osciloskop koji jeste sinhronizovan, vidite stabilnu sinusoidu na analognom osciloskopu, međutim, na digitalnom osciloskopu ne vidite nikakvu stabilnu sliku. Ajde da prvo rešim pitanje kanala 2, evo kanal 2 spustim na nulu, i moram da rešim pitanje sinhronizacije, evo ga trigger, i šta kaže trigger, prema čemu ide trigger? Trigger je prema source external, a gde je taj external sproveden? Taj external je sproveden na crni kabel. Gde se crni kable? Crni kabel visi na podu i on se nalazi prikačen ovde.
Dakle, već sam potrošio taj eksternal. Sad, kad uzmem i počupam eksternal odavde, on će, zato što je sinhronizovan prema nečem drugom, da ostane sinhronizovan, ali kad ga zakačim ovde, evo ga, pogodili smo. Eto, vidite, nehotice, lepa demonstracija, šta vam znači sinhronizacija? Ja, naravno, sad mogu da izgubim sinhronizaciju. Na čemu je bila sinhronizacija, samo ovde da vidim? Jeste, ovde je sinhronizacija bila prema kanalu 1. Ako je prebacim na kanal 2, evo ga, izgubila se sinhronizacija. Dakle, eto, to vam je sinhronizacija. Dakle, sinhronizacija obezbeđuje da stalno crtate, kad imate periodične signale, sliku preko slike i dobijete stabilnu sliku. E, tu smo. Ono što će mi sada biti važno, posmatrat ću samo jedan kanal, koji će da ima jednosmernu komponentu signala i neizmeničnu, i ovde ću da isključim drugi kanal. I sada ću da vam pričam priču dalje. Dakle, počet ću da vam pričam o blokovima osciloskopa. E sad, dosta ste gledali osciloskop, vreme je da gledate mene. I tu smo. Dakle, sad znate otprilike čemu služe blokovi. Dakle, pojačavači služe da prilagodite, sad bih opet časkom skočio do osciloskopa da vam pokažem, ali ne vredi, da prilagodite sliku, koliko će da bude velika ili mala. Drugo, dakle, po vertikali, to je i za kanal 1 i za kanal 2 važi isto. Drugo, generator linearne vremenske baze vam je šetao tačku po ekranu osciloskopa sa leva na desno. Dakle, ona se kretala ovako i onda se brzo vraćala nazad, pa je ponovo crtala i tako dalje. Blok za sinhronizaciju je obezbedio da kada imate nešto što nalikuje na sinusoidu, iscrtate jednom, pa onda drugi put kad crtate, crtate po istom putu, pa treći put kad crtate, crtate po istom putu i onda dobijete stabilnu sliku. Ako nemate sinhronizaciju, onda nastaje problem, slika vam se šeta, što sam vam i pokazao. Ono što je prvo što ću pokušati da vam objasnim, dakle, pazite, na ovom mestu, kod VY i VX, vi tačno znate kolika vam je podela, koliko imate volti per division. Vi tačno znate, ja to ne znam, zato što zavisi od određenog osciloskopa, onaj koji je projektovao taj osciloskop tačno zna, koliko mu volti treba da biste se pomerili za jedan div. Međutim, ja imam signale koji su različiti i nekad treba da mi puno volti znači jedan div, nekad mi treba da mi malo volti znači jedan div. Kako ću to da postignem? Pomoću pojačavača signala. I naša sledeća tema su pojačavači signala. Usput, vidim ovdje mi stoji papir. Ja sam pričao o cevima elektronskim, čak sam i pokazio elektronske cevi, rekao sam da je elektronska industrija iz Niša pravila elektronske cevi. Ovo je slika koja je odštampana iz Wikipedije i tamo ima tube i tako dalje i tu imate različite elektronske cevi. Što se radi? Poređene elektronske cevi na sajtu Wikipedije na engleskom. Pogledajte ovu cev. Ova cev ovde ima jednu čudnu oznaku koja vama možda nije familijarna, ali meni jeste, pošto sam ja bio mali kad se to pravilo, EI, elektronska industrija. Dakle, elektronska industrija u Nišu je bila jako poznat, svetski poznat, proizvođač elektronskih cevi. Proizvodili su ih i kada one više nisu u modi, a onda posle su celu elektronsku industriju razindustrializovali i to nije tema ovog predmeta. Dobro. E sad, pričamo sledeću priču koja se zove kanalski pojačavač. Ima li pitanja da brišem tablu? Pitanja? Ništa pitanja? Ok. Kanalski pojačavač je uvek označen na isti način, taj isti način bi naši jezikoslovci, to su oni koji se uopšte ne bave strukom, ali osjećaju strahovitu potrebu da vam stavljaju primedbe, a najlakše se stavljaju primedbe na ne kaže se ovako, kaže se onako. I onda vole tako da se bave time i vidjet ćete da kod kanalskih pojačavača i generalno kod osciloskopa, kao i svuda, u svakoj struci, imate sleng struke koji baš i ne odgovara uobičajenim normama, jer bi govor bio jako rogobatan, jer bi bila gomila reči da jedan pojam predstave. Dakle, šta sam hteo da vam pokažem? Dakle, kanalski pojačavači, sam da im šta imam tu da vam ispričam, evo ga. Sastoje se, evo ga ovako. Imate prvo BNC konektor. BNC konektor, to vjerojatno postoji neki domaći termin kako se to zove, to zaista ne znam. Dakle, to je konektor i na taj konektor dovodite signal. Taj signal ide na tri strane. Dakle, može da ide ovako, na nešto što neće baš biti uređeno kako je nacrtano na osciloskopu, ali objasnit ću posle čemu reč. Dakle, ovako, ovako i može da ide ovako. Dakle, da nema nikakve veze sa sa kanalom. Dakle, ovo neka bude CHX, a X neka bude u skupu 1,2 za ova dva osciloskopa.
U ovom ormanu ovde je osciloskop koji ima 4 kanala. Dakle, preferably bi bilo da je X iz skupa 1, 2, 3, 4. Međutim, gde je 4 kanala, a to je obično maksimum, tu biste želeli još jedno 4 i tako dalje, nikad nema kraja vašim željama za kanalima. E sad, posle toga, tu imate jedan preklopnik. To je kanalski preklopnik, preklopnik za spregu. Posle toga ide jedna duhovitost koja se zove zaštita, koja treba da štiti pojačavač, međutim, iskustvo kaže da svi koji su ikad spalili osciloskope su uspešno spalili osciloskop, a zaštita je ostala čitava, dakle nije falilo ništa. I onda posle toga ide sam pojačavač. Taj pojačavač je dosta važna stvar. I on ima tri neke komande na sebi, a ovde izlaz pojačavača može da bude nešto nalik na ovo VX ili VY, a ja ću njih da označim sa V2 i sa V1, jer mi tako sada palo na pamet. Dakle, ako je ovde CHX, ovde će biti VX, dakle, napon koji odgovara kanalu. Taj pojačavač ima tri dugmenceta. Jedno dugmence će biti popularno, koje se zove position. Da vam ne prevodim to na srpski, jer ni na jednom svetskom osciloskopu, uključujući i kineske, to ne piše na jednom drugom jeziku, izuzev na engleskom. Prema tome, to je position. Onda, ovde postoji preklopnik na kome obično piše volts per div. Dakle, vidim samo da li baš tako piše. Jeste, piše volts per div, a kako piše kod ovog? E, kod ovog ne piše ništa, pošto je multifunkcionalno dugme. Dakle, evo ga, volts per div. I kod analognog osciloskopa postoji još jedna dugmenca na kojem piše K. I ja treba to sada da vam objasnim šta znači. Dakle, ovo mi je struktura pojačavača kanalskog. Dakle, to su pojačavač ovaj ili pojačavač ovaj. Dakle, oba su isti, obično su na isti način rade kod osciloskopa, to jest nikad nisam naišao na osciloskop koji ima to različito. Zaštita ne služi ničemu, prosto ne znam i zašto sam je stavio ovde, bolje nemojte da se oslanjate na nju. Ovo je sprežni kondenzator koji ima neku veliku kapacitivnost za koju će se kasnije ispostaviti da je nedovoljno velika i to mogu da vam pokažem, za 50 Hz ne valja ništa, morate da pretrete. Čak ima i laboratorijska vežba koja se time bavi. E sad ovo, ovo je preklopnik za selektovanje ulaznog signala. On ima tri položaja, od čega obično ti položaje izgledaju ovako. Na levoj strani obično piše AC, u sredini piše GND, a desno piše DC. Pa, sad šta je šta tu? Prvo, GND je ovo ovde. GND je položaj koji vam raskači signal, kako se to već popularno kaže, to bi se otmeno reklo zvanično za akademske potrebe, razveže vam signal, od ulaza i veže osciloskop na masu lokalno. Čemu to služi za podešavanje nula? To ću da vam pokažem, to sam već koristio uzduž i popreko. Onda imate položaj koji se zove DC, a to je direct coupling. Ili, kako mi to zovemo DC, taj direct coupling vam znači zapravo signal koji je AC na izmenična komponenta plus DC. Možete da ga tumačite kao direct coupling. A AC je zapravo alternating current, što će reći na izmenična komponenta. E sad, šta je tu šta? Ajde da vidimo sad početak. Početak cijela priče kaže sledeće, ja moram da... Dakle, zaštita služi da vas zaštiti od idiota. Dakle, na svakom osciloskopu piše koliki maksimalni napon možete na kanal da dovedete. Međutim, imali smo ih različitih, imali smo jedno koje je nosio trafostanicu osciloskop pa ga je spalio, imali smo još jedno koje je tu uspio da spali, meni nije pošlo za rukom za 30 godina službe da spalim ni jedan osciloskop. Međutim, kad pričate o zaštiti, možete slobodno da se oslonite na to da zaštite nema. Dakle, od tako kreativnih ljudi koji uspiju da spale osciloskop zaštite nema, prema tome neće uopšte me to interesovati. Dakle, čime ću da se bavim? Bavit ću se ovim delom za početak. To je selektor ulaznog signala sa kojim ima jako puno problema u praksi, kad studenti to uče, i sa samim pojačavačem i sa njegovim komandama.
Dakle, to je to. Imate dva kanala, 1 i 2. Ovde vam je x broj kanala. Dakle, tamo vx vam nije nužno napon koji upravlja ovde. Ajde sada i to da sredimo. Da usaglašimo označavanje, da ne bude kao na početku ovog časa gde sam se izvinjavao za prethodni čas. Neka bude indeks kanala k. Dakle, k će biti 1 ili 2. Želeli bismo da k bude 1, 2, 3, 4. Ovde je kanal k i ovde će da bude vk. Sad nemamo nikakav problem, konzistentne su vam leva i desna tabla i to je to. Sad je došao trenutak da ja prebacim prikazivanje na osciloskop i da vidite kako to konkretno izgleda. Koliko lakše ima kad imate režiju, master, montažu i slične stvari? Ne, nema se. Da, koliko izgleda lepše i kad imate sve to kako treba. Dakle, what's the point? The point je, ajde prvo da vidimo selektor voznog signala. Gde se nalazi selektor voznog signala? Pogledajte ovde kod analognog osciloskopa dole, ja se trenutno nalazim, kako sam naglasio, na položaju DC. Dakle, vi sada uz pomoć oštrog oka, oštro oko, sva sreća te mi ostao u džepu telefon, čekajte da probamo sada, da improvizujemo i to, evo ga, oštro oko, šta kaže oštro oko? Vidite sada, e sad ja to ne mogu da vidim odavde, dakle, pogledajte šta se događa sa položajima. Dakle, ovo je položaj na kome piše DC, direct couple. Položaj GND. Evo ga, položaj GND, to je položaj koji uglavnom uvek radi. Dakle, to je položaj kada nema nikakvog signala dovedenog i vidite masu. I onda ide položaj AC, evo ga položaj AC. A? Jel' cute? Cute. Važi. E sad ćemo malo da prodiskutujemo to. Čekaj sam da ugasim ovo da mi ne izvuče bateriju na telefonu. Dakle, na telefonu 2. Dakle, ajde pogledamo prvo ovo. Dakle, hop, položaj DC, to je trenutno vrednost signala. Položaj GND pokazuje vam gde vam se nalazi nula. Položaj AC izvuče vam, evo ga ovako, izvuče vam neizmeničnu komponentu i signala. Ajde sad ja malo da uradim jednu sitnu pokvarenost, ne, neću da uradim sitnu pokvarenost, nego ću istu stvar da vam pokažem kako izgleda kod digitalnog osciloskopa. Kod digitalnog osciloskopa sad ovde vam je prikazano šta? Prikazano vam je ništa. Evo je prikazan i kanal 2 bio, verovatno, jer sam njega gasio, evo ga kanal 1. Evo, ugasim kanal 2. Ugašim kanal 2. Pritisnem kanal 1 i kad pritisnem kanal 1, čekajte samo malo da se približim jer je ovo maksimalno nezgodno za snimanje i za moju poziciju. Kaže ovako, coupling. Pritisnem coupling. Šta su vam opcije za coupling? Ja sad, Bože mi pomozi da li vi to vidite ili ne vidite. U ostalom tome služe laboratorijske vežbe. Kad prebacim na ground, evo ga ground. Dakle, ravna crta, ne vidi se nikakav signal. Kad pritisnem coupling, ponovo, prebacim na AC, vidite da jednosmerne komponente nema. Kad prebacim na DC, vidite da imate trenutnu vrednost signala. I jednosmernu komponentu i neizmeničnu komponentu. Tu ću sad da vam napišem na tabli još malo. Čisto što se radi, da ne bi bilo suviše dosadno, ja ću da vam promenim signal da ne bude sinusoide, nego da bude trougao. Međutim, matematika je ista. Coupling, kad je AC, ono vam iščupa jednosmernu komponentu. Kada vam je coupling DC, imate jednosmernu komponentu i neizmeničnu komponentu i kada vam je coupling ground, vidite ravnu crtu po horizontali i tu možete da podešavate gde vam se ground nalazi. Ja mogu da proglasim da mi je ground na minus 2 diva, evo ga ovde, evo ga piše čak ovde minus 2 divs, i onda kad pustim signal, dakle, ops, ne ovo, kanal 1, dobro, coupling DC, evo ga, kako izgleda coupling. Dakle, signal je stalno pozitivan, međutim sad sam ga pomerio. Mogu da ga vratim na gore i da podstavim position da držim na nuli. Evo ga sad još malo, evo, to je to. Ok, šta je još ostalo ovde da vam ispričam? Dakle, ostalo je... Čekajte, sam zaboravio šta je, znam da sam još nešto imao da vam ispričam. I da prebacim se na tablu. Dobro. Ništa. Ne mogu sad tačno da se setim. Zaustio sam nešto da vam crtam i da vam pišem. Dakle, to je selektor... A da, znam šta sam to da vam pišem. Ok, vaše. To nema toliko veze s merenjima, ali kako da vam kažem, da biste uspešno merili, morate da znate šta je to što merite. Dakle, ovo je bila struktura osciloskopa, smatrat ćemo da ste je zapamtili i naučili, da znate šta to ima. I pošto je tako, ja mogu da iskoristim tablu, da vam raspakujem jedan signal na izmeničnu i jednosmernu komponentu.
Ok. Pretpostavimo sada da imam signal, kaže ovako. Signal, šta je signal? Vama je to nekakav napon koji nosi nekakvu informaciju, čak i ne nosi informaciju, nekakav napon, nešto što se menja ili čak ne menja u vremenu. Dakle, neki napon V. Taj napon V neka bude napon Vx. I u konkretnom slučaju taj napon Vx je 1 volt plus 0.5 volti sinus, kolika je to frekvencija? Frekvencija je, a da to vi sad ne vidite, ja vidim, dakle, frekvencija je 500 Hz, znači sinus od 2 pi puta 500 Hz puta t. Ovo ovde, 2 pi puta 500 Hz, ću da zovem omega, znači to je dvx jednako 1 volt plus 0.5 volti sinus omega t. Ok, lepo. Međutim, šta je ovde poenta? Kolika je srednja vrednost vx? Vx srednje je obično se označava kao veliko x, i to Vx je jednako, uzmite srednju vrednost. Kolika je srednja vrednost sinusa? Srednja vrednost sinusa je nula. Dakle, to će biti 1 volt. Kako se inače to definiše? Nisam definisao. Dakle, Vx je jednako Vx srednje, što se u Americi piše ovako, što je jednako, po definiciji, 1 sa t, gde je period tog signala, integral od 0 do t, a može i od bilo kog početnog trenutka, pa još jedan period posle, Vx od t, dt. Dakle, to vam je srednja vrednost. Ok, a šta je ono što je vx minus veliko vx je neizmenična komponenta. Dakle, kada izvučete iz signala srednju vrednost, ono što ostane je neizmenična komponenta. I to se obično značilo kao v, pa onda ide malo x. Dakle, i to je to. Dakle, to je sad time definisano. Prema tome, u ovom konkretnom slučaju imam moj vx koji je veliko vx plus malo v malo x, gde je veliko vx jednako 1 volt, a malo v malo x je jednako 0.5 volti sinus omega 0, nije omega 0, nego je za vaše potrebe samo omega puta t. Znači sinus omega t. Gotovo. Na ovaj način se signal raspakuje na jednosmernu neizmeničnu komponentu, prema tome Vx je jednako veliko Vx minus malo V malo X. Pritom, V veliko X srednje je jednako nuli, a V malo X srednje je jednako nuli. Ok, naravno ovo mala slova, velika slova, pa leka da imate slova. Međutim, ljudi jako često vole da označe V1. Pa onda V1 možete da predstavite kao jednosmernu komponentu V1 plus neizmeničnu komponentu koja je V, pa ovdje ide malo 1. Zato morate ovdje da napišete veliko 1. Dakle, u ovakvim situacijama, ako koristite ovakvu notaciju, prilično je nezgodno da u indeksu budu brojevi. Dakle, da ne koristite lower case and upper case za 1 ili za 2. Ok. Sad mislim da vam je potpuno jasno da možete da generalizujete ovo i za Vy i da napravite podelu za neizmeničnu i jednosmernu komponentu. Sljedeće pitanje je, a čemu to služi? Čemu to služi? Evo sada da vam napravim motivacijalni primjer, pa da bežimo na pauzu, što vi, što ja. Dakle, sada ponovo menjamo scenu, master kaže sledeće. Aha, super. To je to. Šta se događa na jednom, šta se događa na drugom? Evo ga, sednem ja, cap, evo ga, trenutna vrednost signala. I šta kaže ovde generator signala, tu ste lab vežbu uspešno odradili, kaže ovako, amplitude je 1 volt peak to peak, offset je 1 volt, važi, super. 1 volt peak to peak, to znači pola volta amplitude, kako vam piše tamo na tabli, što ja vidim, a vi ne vidite. Ok, međutim, ja ću sada tu amplitudu da skinem sa 1 volta peak to peak na tačka 1 volt peak to peak, što će reći 10 puta manje. 10 puta manje, a da li možda mogu još malo da spustim na 50 milivolti peak to peak? Mogu. E, sad sam ga smerio. Gde je 50, tu i 20 milivolti peak to peak? E, dobro. E, sad sam ga upeglio lepo. I šta vidite na ekranu osciloskopa jednog i drugog? Vidite ništa, vidite ravnu crtu. Prvo, to nije ništa. Ta ravna crta kaže imate jednosmernu komponentu. Ta jednosmerna komponenta je dve kockice, odnosno 1 volt, kako po jednom, tako i po drugom osciloskopu. Međutim,
Ja hoću da vidim da li tu ima i neizmenične komponente koje tu superponirane. Da li na ovu polarizaciju koja ne nosi signal, imam superponirano i nešto što nosi signal. Hajde da vidim. Ja ću sada prvo gore da promenim coupling sa DC na AC. I meni je signal pao nulu. Onda ću na donjem osciloskopu da prebacim na AC coupling i signal pada u nulu. A onda ću podelu naponske ose da promenim. I evo ga, podela naponske ose mi je otkrila da imam neki mali signal. Da vidimo šta se događa ovde. Kao što vidite, događa se isto. Dakle, vidite sada kako sam ja time što sam eliminisao jednosmernu komponentu mogao da napravim podelu, da vidim da postoji u toj jednosmernoj komponenti koja je u poređenju sa neizmeničnom komponentom ogromna, da postoji neizmenična komponenta. Ako bih ja vratio prikazivanje sa AC na DC, meni bi slika bila solid gone, bila bi nekoliko spratova iznad fakulteta, cele zgrade, iznad arhitekture, zato što bi podela bila takva. Ista priča će ovde da se desi kada prebacim, i ovde recimo kod analognog imate beamfinder, taj beamfinder kao što vidite pokazuje da se negde gore, ne znate gde tačno, dakle to mnogo lepše izgleda kod mene, kod vas se to zasiti senzora, moj senzor oko drugačije percipira ta svetla. Dakle, negde gore, visoko, iznad arhitekture se nalaze naši signali. Zato ćemo sada da kaplujemo to na AC i to vam služi kod debagovanja kod pojačavača, dakle, to je uobičajeno kod njih, da radite, dakle, imate polarizaciju koja je neophodna za ispravan rad komponenta, jer one rade samo kad su polarisane, a onda na to imate superponirano neki mali signal. Dakle, ovo je bio jedan motivacioni primer koji je trebalo da vam pokaže čemu služe razdvajanja na jednosmernu i na neizmeničnu komponentu signala. Ok, i sad vraćamo se na scenu, a scena kaže ovo je bilo dekuplovanje signala na jednosmernu i na neizmeničnu komponentu. Šta je sledeća tema? Sledeća tema je right hand side, pojačavač. Taj pojačavač ima position koji ste već videli i on vam postavlja nulu, postavlja vam poziciju nula tamo gde vama treba. I imate podelu volts per div, i imate još nešto što se zove kalibracija koja postoji kod analognog osciloskopa, a ne postoji kod digitalnog osciloskopa. To je sledeća tema koju ćemo ovde da uradimo, međutim, da bismo to uradili, ja moram ponovo da vratim se na onu prethodnu sliku i pošto nema smisla da počinjem iz početka, na sledećem času, ja ću sada samo da vam to vratim poziciju. Dakle, šta je trebalo da uradimo? Dakle, kakav je bio primer? Imao sam 20 mV amplitude, neću da mi bude 20 mV, nego ću da mi bude 500 mV amplitude, dakle to je 1, pardon, to je 1 V, dakle 1 V peak to peak, evo ga 1 V peak to peak. Pogledajte na osciloskopu šta se događa kad imate 1 V peak to peak, evo sad pogledajte kad sam povećao intenzitet šta liči. Dakle, to je toliko veliko u odnosu na onih 20 mV da imate samo vertikalne crte koje vam pokazuju gde su zero crossings. Onaj pojačanje volts per div, sad ću da menjam, i pogledajte kako menjam volts per div, kako meni polako ulazi u normalu, ulazi mi u ekran slika. Menjam volts per div, ulazi mi slika u ekran. Evo ga, na primjer, budu jednaki. I sada mogu da vratim coupling na DC, što će mi biti potrebno za dalje tok moje priče, i mogu ovde da vratim coupling na DC i mogu malo da smanjim intenzitet da vam ne probuši oko koliko je jako, mada ovde na slici, ovde sad ne vidi ništa, evo sad se vidi još možda malo, ono što meni oko odgovara ovde i ono što odgovara kameri je različito. Dakle, sada ću da vam pokažem, recimo, šta mogu da postignem sa positionom. Dakle, to je da vertikalno mogu da pomeram sliku, što ste i pretpostavili. Evo ga da ga vratim na početku, ne ovde je, još jedan. Evo ga, ja gledam ovde šta piše, sad treba da bude 0 diva position. I šta vam recimo radi kalibracione dugmence, vidjet ćete kako kalibracione dugmence može kontinualno da vam menja sliku kod analognog osciloskopa. To kalibracione dugmence zna da bude polomljeno, ali o tom potom, to je priča za sledeći čas. Dakle, dosta smo prešli na ovom času, pokušajte da razumete kako to funkcioniše. Nastavak za 15 minuta.